Kineski predsednik Xi Jinping boravi u državnoj poseti Francuskoj, Srbiji i Mađarskoj. Tokom posete predsednik Xi ne samo da se sastao sa liderima tri zemlje, već se održao i trilateralni sastanak lidera Kine, Francuske i Evrope u Parizu. Može se reći da je poseta predsednika Xi-a Evropi važan korak za Kinu i tri zemlje u konsolidaciji tradicionalnog prijateljstva i unapređenju sveobuhvatne i pragmatične saradnje. Trenutno Kina insistira na promovisanju otvaranja na visokom nivou prema spoljnom svetu, stalno šireći institucionalnu otvorenost u pravilima, propisima, upravljanju, standardima i drugim oblastima, održavajući stabilan međunarodni ekonomski obrazac i ekonomske i trgovinske odnose. Poseta predsjednika Xi Jinpinga tri evropske zemlje od velikog značaja ne samo za promovisanje praktične političke i ekonomske saradnje između Kine i Evrope, već i za promovisanje kulturne razmene i uzajemnog učenja između Kine i Evrope. Podrška i pogodnost kineske politike pojasa i puta doprineće razvoju Srbije i drugih delova Evrope. Predsednik Narodne republike Kine Xi Jinping boravio u Srbiji 7. i 8. maja. Po dolasku u Beograd poručuje da je čelično prijateljstvo Srbije i Kine pustilo dublje korenje u srcu dva naroda i da je uveren da će ova poseta biti plodonosna i otvoriti novo poglavlje u odnosima dve zemlje. On je istakao da mu je veliko zadovoljstvo da dođe u državnu posetu u Republici Srbiji na srdačan poziv predsjednika Aleksandra Vučića i u ime kineske vlade i naroda uputio je srdačne pozdrave i najbolje želje prijateljskoj vladi i narodu Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić priredio je svečani doček za kineskog predsednika Xi Jinpinga uz državne i vojne počasti. Takođe, predsednik Narodne republike Kine Xi Jinping i predsednik Srbije Aleksandar Vučić potpisali su zajedničku izjavu Republike Srbije i Narodne republike Kine o produbljivanju i podizanju sveobuhvatnog strateškog partnerstva i izgradnji zajednice Srbije i Kine sa zajedničkom budućnošću u novoj eri. Potpisano je 29 međunarodnih sporazuma iz različitih oblasti. Biznis klub Stena organizovala je susret srpskih i kineskih privrednika koja je uspešno održana u saradnji sa Unijom poslodavaca Srbije i tom prilikom kineske kompanije predstavili su svoje firme i infrastrukturne projekte iz oblasti energetike, građevinarstva i trgovine. Gost emisije Srbije svete Aleksandar Bursać, predsednik biznis kluba Stena. Recite nam koliko je ova istorijska poseta za Srbiju predsednika Xi Jinpinga važna za Srbiju, biznis i samu privredu. Ovo je jedan mnogo važan događaj za Srbiju i hvala predsedniku Kine što dolazi kod nas, jer bez njegove pomoći Srbija ne bi puno radila. Ovako mnogo nam znači njegova podrška. On je naš brat i ja se nadam mnogo dobroj saradnji sa Kinom i imat ćemo i dobre projekte da predložimo našem prijatelju iz Kine. I hvala mu puno, stvarno od srca mu hvala što dolazi u našu Srbiju da nas podrži i što će da podrži i projekte u Evropi i da zajedno sa njegovom pomoću ojačamo našu lepu Srbiju. Hvala na dolazku. Svedoci smo velikog broja kineskih investicija poslednjih par godina i prosto ovaj dokaz je poseta da se i ne samo investicije nastavljaju u dobrom smeru, ali to jačanje čelično kinesko-srpskog prijateljstva. Jeste. Meni je baš drago i imat ćemo puno projekata iz energetike koje smo već dogovorili sa kineskim partnerima, iz infrastrukture, sad se pravi stadion gde će nam naši prijatelji iz Kine puno pomoći, pravi se ekspo centar i mnogo im hvala, stvarno od srca im hvala. Sad i naša delegacija na srpska ide za Kinu, za Peking i Ningbo, tamo ćemo potpisati jedan sporazum o saradnji srpskih privrednika i još jednom hvala od srca. Kada smo pomenuli putovanje u Peking, mi moramo da napomenemo našim gledalcima da sad imamo direktan let, oni koji žele da posete Kinu, bilo turistički ili poslovni. Da. Mi planiramo isto dobru saradnju što se tiče turizma, zdravstva, kulture, sporta. Mnogo naših firmi je zainteresovano da poseti Kinu i to će preko mog udruženja i da uradi. Već smo potpisali neke sporazume i nadamo se uspešnoj saradnji.
Potpisali ste pre mesec dana sporazum sa regijom u Kini, je li tako? Da, jeste. Potpisali smo i 25. septembra spremamo se da idemo u Ningbo. Bićemo gosti gradonačelnika Ningboa. Vodimo jednu delegaciju iz Tene i srpskih privrednika. Nas oko 150 će da poseti Kinu i nadamo se dobroj saradnji. On je lep dokaz da Stena odlično radi i pomaže da se privreda u Srbiji razvija. Jeste, jeste. Stena je izrasla u jednu ozbiljnu organizaciju. Svi koji su u Steni privrednici prezadovoljni su saradnjom i sa Kinom i sa drugim zemljama i nadamo se da će još Stena da raste. Aleksandar Bursać ispred biznis kluba Stena i Unije poslodavaca Srbije sa nestrpljenjem i radošću očekuje još veći broj novih projekata i razvoj saradnje na svim sektorima posle velike značajne posete predsednika Narodne Republike Kine Sija našoj zemlji. Privrednik iz Kine živi mnogo, voli Srbiju, ujedno nam i pomaže na projektima u Kostolcu i Smederevu. Dobrodošli u Srbiju i koliko je volite? Sada mi i Kina došlo da Srbija pravi Kostolac sa struje. Biće ono Srbija oblada struje, to si za Kina put svila. Što vam se najviše sviđa u Srbiji? Srbija lepo vreme, ima i lepo devojka. Si Jinping da put svila, bude da Srbija dobro i Srbija i Kina. Koliko znači poseta predsednika Srbije i za samu Kinu? Kina, Mao Zedong i Pietu su čelika prijatelja. Imala više godina. Sada isto puno godina Kina i Srbija uvijek čelika prijatelja. Srbija, Kina, čelika prijatelja. Hvala Srbija. Ko je preko 15 godina u Srbiji, odlično je naučio srpski jezik, kulturu i tradiciju Srbije i na nesebičan način pomaže jačanju čeličnog prijateljstva između Srbije i Kine, ali i pomaže razvoju privrede u Srbiji. Ja volim Srbija, to se Srbija, Kina, čelika prijatelja. Dolazi naša Xi Jinping Zhuxi. Dobrodošli Xi Jinping Zhuxi. To je to. Šta vi volite najviše u Srbiji? Srbija, vino. A od hrane? Hrana, ćevapi, čorbi, pečenje. Kada odete u Kinu, šta kažete vašim prijateljima? Je li preporučujete da rado posete Srbiju? Ja želim Srbiji ljudi dođe Kina, da se Kina i Srbija sada ne treba viza. Ja želim Srbiji ljudi dođe Kina, malo vidimo. Poseta predsednika Xi Jinpinga tri evropske zemlje od velikog značaja, ne samo za promovisanje praktične političke i ekonomske saradnje između Kine i Evrope, već i za promovisanje kulturne razmene i uzemnog učenja između Kine, Evrope i Srbije. Podrška i pogodnost kineske politike pojasa i puta doprineće razvoju Srbije i drugih delova Evrope.